jednom Zemunac, uvek Zemunac. Ako je neko i sumnjao zašto mi Zemunci volimo Zemun, dovoljno je da pogleda ovo recimo iza mene i da više nema nikakve sumnje. Ja s tom pričom o rodnom gradu imam i posebnu svoju priču, jer ljudi se rode u nekom mestu koje je 50, 100, 300, 1000 km udaljeno od onog mesta u kome sada žive, pa onda odu u svoje rodno mesto i budu srećni. Ja mogu da budem srećna svakog dana, jer gledam Zemun, mogu lako da dođem u njega, gledam ga sa Keja, gde kad se izađe, vidi se ovaj moj Zemun kao da je broš, kao da je na dlanju. Dunav je moje detinjstvo, Dunav je moje zrelo doba i Dunav je nešto što teče kroz ceo moj život. Dalje od ovog mesta je Dorćol, a uz Dunav je Novi Sad. Novi Sad kao mesto mog najranijeg detinjstva, tamo sam odlazila sa mamom. Novi Sad na Dunavu sa svim svojim specifičnostima, sa ulicom Vasi Stajića i Dunavskom u kojoj i dan danas živi moja tetka, koja je važan deo mog života, izuzetno važan deo mog života i koja je možda samo u jednoj priči iz prve knjige, ali je obeležila mnoge moje životne priče. Na Dunavu sam naučila da plivam. Tata me je vodio u neka nedeljna prepodneva iz Cetinske ulice, gde sam donesena iz Zemunske bolnice, pa smo išli Oračkom, prolazili pored ove kule ponekad i odlazili na široku stazu, spuštali se dole na Dunav. Dunav je bio toliko čist, toliko lep, a moj otac toliko pun vere u mene, da me je tad učio da plivam na Dunavu. Tu smo se doselili iz Cetinske, kad sam ja napunila 7 godina. U avgustu, ja sam u septembru krenula u osnovnu školu Rade Končar. I ova zgrada je, i ovo dvorište je važan deo mog detinjstva, jer ulaz u zgradu je sa one tamo strane, zvanični ulaz, a ulazak u dvorište je sa ove strane, mora da se siđe nekoliko stepenika, pa se ide u podrum desno, a pravo se dolazi u dvorište. I kao što obično to izgleda u tim nekim silaznim prostorima, to je i fiktivno i kako god hoćete odvajalo svakodnevni realni život, ulazak na glavna vrata i ovaj izlazak na pomoćna, dakle odvajao glavni život od života igre. I to verovatno i jeste tako, da je igra u detinjstvu važan deo života, isto toliko koliko realan život, da nekad ne znate koji deo života je igra, a koji je stvarno. Uvek je ovde duvalo, uvek. Sećam se kao ovo je kao neko čudno mesto u vremenu i prostoru. I ovo igralište na kome smo igrali razne, i fudbal, i odbojku, i košarku, i svega je ovde bilo. Sećam se da se to skupljalo društvo, dečaci i devojčice, moji vršnjaci, stariji, mlađi. Moglo se doći sa ove strane, moglo se doći iz škole. Dolazili su, znači, moji drugovi, drugarice i što sam ja jedno jedinče, ali onako u pravom smislu te reči.
Tata bi otišao na posao, mama bi nešto radila, spremala po kući. Ja sam sedela samo u svojoj sobi, nešto čitala, igrala se lutkama, nešto pravila, nešto pisala. I onda bih jedva čekala da odem kod Olivere, moja drugarice, koja je imala mnogo sestara. Ona je bila najstarija, mislim da je imala još 4 sestre. Imala je babu, imala je ujaka, imala je papagaje. Oni su stanovali tu blizu nas i to je bilo mnogo, mnogo zanimljivo da se ode kod Olivere u tu gužvu. Uvek neko plače, neko se smeje, neko nešto jede, neko nešto traži. Papagaj se oglašava u svakom trenutku na svačiju priču. Onda bih se ja tamo igrala kod Olivere sa svim njenim sestrama i sa tim istim papagajem. Sa njom pomalo pričala. Olivera je bila važan deo mog detinjstva i posle je ušla u meni veoma važnu knjigu koja se zove Ostaviti kod ruže, koja je upravo knjiga, najvažnija knjiga mog detinjstva. Dečak Kem je u dvorištu kuće broj 10 ugledao sasvim malu devojčicu koja je, pokušavajući da napravi svoje prve korake, ustajala i padala, ustajala i padala, rukom tražila dugme na svoje haljanje. Kada bi pronašla dugme, devojčica bi nastavila da korača hrabro po dvorištu. Imala je različite haljine veselih boja sa karnerima, mašnama, izvezenim bisibabama i našivenim sidrima. I na svakoj bar po jedno dugme. Dečak Emiju je gledao danima. Svaki put kada bi ona, pokušavajući da stane na noge, tražila dugme, on je poželao da siđi i pruže joj ruku. Ipak nije, sve do onoga dana kada je neko obukao haljinicu tako da je dugme ostalo na leđima i visibabe i našivena srca. Površina na kojoj je rukom tražila dugme bila je sasvim prazna. Devojčica je tražila, ustajala i padala, ustajala i padala i na kraju se u njenom oku pojavila suza, ali iznutra, gde suze i onako čekaju da dođe red na njih da iziđu na pozornicu. Ovaj park iza mene zove se Jelovac. Nije ga lako izgovoriti ni sad kad si veliki, a pogotovo kad si mali. Nije bio ovako lep kad sam ja bila mala, čak nije bio ovako lep ni kad je moj sin bio mali, ali je bilo jako neuređeno ovo mesto. Puno žbunova, divlje trave, korova. I onda su govorili, otprilike su nas plašili, ako budete ne valjali, vodit ćemo vas na Jelovac. Nisam išla u školu ovuda, iako je to bila mnogo bliža relacija u moju školu Rade Končar, jer se moralo prolaziti kroz te budžake, džbunove i žbunove i sve ostalo, nego smo u školi išli okolo, naokolo. Prolazila sam pored zgrade moje drugarice Biljane, sa kojom sam se lepo družila i koja mi je bila veoma, veoma dobra drugarica. Baš smo se volele. Biljana je od uvek volela da čita, završila je bibliotekarsku školu. Volili smo da pričamo o knjigama, da prepričavamo šta smo pročitali. Iz tih knjiga smo nalazile neke priče o družinama. I znam da su te priče o družinama dobijale realizaciju ovde. Družina Sinji Gale, družina Pere Kvržice. Sve se to ovde negde dešavalo. Ovde smo uspevali da pravimo neke svoje bunkere, neke svoje zasede, da budemo likovi iz književnosti za decu. Na pamet mi nije padalo da ću možda jednog dana i ja pisati knjige koje će nekome nešto značiti. Thank you.
prešli onaj most, Savski most i preselili se na Dorćol. Tamo se rodio Matija i tu počinje dorćolski deo moje dunavske priče. Bila pre 18 godina. Svakom je verovatno dete smisao života i sve što radi u životu, sve što stvara, svi njegovi uspesi su ponovo moji uspesi i sve što on radi je u nekakvoj mojoj želji da to sve ide bolje i bolje. Bavim se tom digitalno novom umetnošću koja je za mene jako važna, koja je u stvari deo mene i razmišljam, mislim tačnije, bavit ću se sigurno time dosta dugo. Pored toga, ona me na primjer natrala i da sviram gitaru kad sam bio mali. I eto i sad sva sreća, mislim još uvijek sviram u bendu i imamo, sviram više instrumenta i jednostavno sam, bubnjio između ostalog. Jednostavno volim to što radim i cenim njen rad iako to ne pokazuje na taj način. Mislim, u suštini nisam kao, neću pročitati njenu knjigu, ali ću je svaku stvar koju uradi, da li je to bilo kao na radiju ili da li gde god šta god radi, podržat ću je tom što radi, kao što će ona mene podržati i znam da je tako. Mislim, pre svega, par drugova postoji drugarica, koji su ti jako važni, koji su jako bitni, naravno ima milion prijatelja, ali nešto što ti najbliže sa majkom, ocem si ceo život. I to je nešto što, mislim, jednostavno ja sam jedinac i to ne može se promeni, jednostavno da imam sestru, brata bilo bi drugačije, ali ovako je potpuno posebna priča. Samo kad se snima, dešavaju se takve stvari. Dobro, dobro. Godinama sam imala utisak da živim na ovom Savskom mostu. Još nisam se odvikla od Zemuna i nisam se nikada odvikla. Zemun je uvek veliki deo mog života, a još se nisam navikla na Dorćol i sve negde dok je mama bila živa, ja sam, čini mi se, stanovala na mostu i stala bih na sred srede i gledala u Savu. Tu su nastale neke moje priče, neke moje zapitanosti. Recimo, kada se Sava uliva u Dunav, to je jedan deo moje priče. Dokle ona teče kao samostalna reka, kad se ona pomeša sa Dunavom i šta rade savske ribe kad uđu u Dunav, da li se upoznaju istog trenutka, šta rade savske ptice, kako se ptice i ribe druže među sobom. I to je valjda ta osetljivost na takve detalje, valjda mi je i omogućilo da pišem priče, pre svega priče za decu i poneki roman, jer čini mi se da je to kako vidiš neke stvari jako važno u književnosti za decu, jer deca svaki put svet otkrivaju, svako dete sobom otkriva svet od početka, postavlja pitanja na koje mi odrasle ne umemo da odgovorimo ili smo davno zaboravili odgovore. Ja nikad u pričama nisam imala nikakvu bajkovitost. Mislim da sam imala mnogo stvari koje su sasvim realne, ponekad i surovo realne. U mojim pričama se pojavljuje i strah od groblja, pojavljuje se i odlazak. Knjiga Ulica na Ljuljašci je cijela posvećena tom nekom odlasku, odlasku iz ovog sveta, sa ovog sveta moje majke, ali ja mislim da, a godinama već tako radim, već mnogo, mnogo godina sa decom razgovaram o svemu i svačemu, jer mislim da sa decom o svemu treba razgovarati. Možda sam vam rekla deo priče u kojoj smo i Matija, moj sin koji više nije mali i moja mama koja više nije ovde i ja koja više nisam tako mlada kao na ovoj fotografiji, bili svi mali. I to onda zvuči tako da u beloj sobi se najlepše spavalo.
i čim bi svanulo, trčala sam jutru u susret i onda dugo sedela pod jabukom na starim drvenim konjskim kolima, prekoseći suncu koje se borilo sa lišćem stare jabuke, ne bi li mi vidjelo lice i tako bih zaspala u šarenoj hladovini. Ona sva gori, čula sam majčin glas. Kada sam otvorila oči, vidjela sam kroz maglu majku koja viri sa vrata gostinske sobe. Mama i sama devojčica ne sme da uđe u sobu da ne bi narušila savršenu ravnotežu jastuka i prekrivača. Za druge strane čujem glas svoga sina. Šta ti je, mama? Probudi se, otvori oči. Što ne govoriš? Ništa te ne razume. Ježevno za djecu su naše sećanja i još više od toga. Neke slike koje su malo možda nestale iz vidnog polja, ali neko ko radi u radiju kao ja i ko voli radio ovoliko koliko ga ja volim, najbolje vidi kad zažmuri. Ako hoću da preskočim, njega samo pomenem. A ovdje ću znati, kad preslušam, pa znam koja je minutaža, jel? Mama, i... Znači, hoću da obeležim ovo, samo ovo da čujem. Da to idem na dvojku, jel? To nešto u radiju kao mediju mi prija. Došla sam u redakciju punu pisaca, pesnika, reditelja, glumaca. Dragan Lukić je bio urednik redakcije, pomogli su mi. Dobro jutro, deco, emisija koja će 1. juna, odnosno koja ove godine ima 55 godina. Smislio je Duško Radović, 1. juna 1955. godine. On je odlučio da u 7 ujutru svakog dana, osim nedelje, emituje priče čuvenih pisaca i pesnika za decu. Emisija Dobro jutro, deco se naravno snima i ne emituje se uživo, ali veći deo naših emisija, koje brižljivo zaista pripremamo kao da je svaka prva, se odvija na emitovanju. To je čuvena jedinica na drugom spratu i voljela bih da odemo tamo. Ćao, Miki. Ćao. Šta radiš ti? To su aš daje. Zmajevi su dobri aš daje. Ja sam u radio došla 1983. godine. 84. je počela emisija Poštovana deco. Od 8 do 9 ujutro smo radili. I tu je bilo toliko poziva da nismo mogli da se... Prosto nismo mogli da se odbranimo. Javljali su se i deca i odrasli. Azbučnik roditeljstva, Nermin Janković. Važi. Evo, ulazi. Dobar dan, dobar dan. Dunja. Ovo je to mesto. Ovo je žila kucavice ili srce ili šta već Radio Beograda. Ovo je moj kolega Aca. Ovo su Dunja i njena mama u toku emisije Porodični ram. Ovo je za mene posebno mesto. Kad uđem u ovaj studio i kad se upali ovo svetlo koje označava da smo u programu, evo to je Miki Vonosek upravo učinio, jer kao što sam rekla, on sluša svaku reč voditelja. Ja zaboravim sve ostalo. Zaboravim čak i neke tužne i ružne trenutke i potpuno sam u nekakvom kontaktu sa slušaocima, ma gde bili i ma koliko daleko ili blizu sa nama u kontaktu se osluškivali, razgovarali. Ovako je tog 9. januara 1984. godine krenula emisija Poštovana deco, koja sad ide nešto kasnije, a Dunji izgleda malo već dosadno, nešto bih htjela da kaže, pa ću ja da ih ostavim da nastave emisiju i da im se izvinim što sam ih prekinula, jer pre svega dečija redakcija Radio Beograda je emisija koja poštuje deco. Doviđenja! Ćao!
Ja sam odgovorni urednik programa za decu i mlade, mesto koje volim i koje verovatno ne bih menjala ni za što drugo na svetu. Ovde su dečaci i devojčice sa kojima ja snimam emisiju Klik, na koju sam veoma ponosna. Razgovaramo o svemu i svačemu, a najviše o starim tradicionalnim dečijim igrama. Mi smo u Dunavskom obdaništu, na mestu koje ja mnogo volim, jer su ovde moji najmlađi drugovi i drugarice sa kojima se ja družim već pa skoro pola godine. Mi smo se upoznali tako što sam ja sa svoje terase čula kako oni lepo pevaju, kako se igraju jelečkinje, barjačkinje na kamen sela Anđelka i drugih igara. I onda sam se dogovorila sa Vesnom Divić, koja vode računa o svemu u ovom vrtiću, jer je ona direktorka ovog vrtića, da dođem i da snimam emisije. I tako ja jednom mesečno dođem i razgovaram sa ovom decom, a mi ovde i pevamo i pričamo i vi ste naučili neku novu pesmu. Koja je to pesma? Tri devojke iz parka. Jel treba da kažem 3-4? Ne. Pa aj može. Ajde. 3-4 sad. Tri devojke Biće 25 godina, kako pišem. To se pogodilo nekako, dolazak u radio i to što pišem su slični datumi. Mnogo je to godina. Ponekad mene zatraži da napišem nešto u vezi sa literaturom za decu i jedan takav tekst je nastao nedavno. Samo ću vam, ja neću se od teksta čitam, nego ću pročitati jednu rečenicu. Literatura je poniranje u životne suštine. To je zaranjanje u dubine, pa dokle imate daha da izdržite. To bi bio teorijski deo. Evo kako to ja pokušavam da ispričam kad pišem knjigu. To su neke iskustva. Nekad do teorijskih iskustava dođete tako što prvo nešto napišete. A to bi u knjizi, a moja knjiga, jedna od knjiga se zove Unatraške, zvučalo ovako. Četvrtkom bi natapirena prodavačica otvarala širom vrata malo kioska i ja sam mogla na miru do mile volje da gledam u igračke, da slušam mali vergl, da udišem miris gumenih lopti ili plišanih medvedića. Taj miris me je podsjećao na miris šampona za kupanje u koji me je majka uranjala svake noći. Samim se kupao i gumeni klovn. Bila sam sigurna da klovn ume da govori. Gurnula bih ga pod vodu, blago pritisla po stomaku, znala sam tačno koliko može da izdrži bez vazduha, jer bih se i ja podvukla pod vodu i on je tada ispuštao na stotine mihurića. Umela sam da ih čitam. Ženo za decu je trenutak, to je jedan mehurić, to je jedan flashback u natraške, zato se zove ta knjiga tako u natraške, ali to je i neko sećanje, ali ne samo sećanje, ja se sećam svoga detinjstva pa vam pričam šta se desilo u mom detinjstvu. To bi bilo jako jednostavno kada bi to tako bilo. Prvo što se mi ne sećamo, mi se sećamo sećanja. Ne sjećamo se događaja onakvim kakav je bio, onda to više nije literatura, onda je to dokumentarni film ili dokumentarni zapis. Kapora jedno popodne i kažem mu: gospodine Kapri, ja sam ta i ta, da li biste vi došli u moju emisiju da napravimo jedan fini razgovor sa mladim ljudima o ljubavi? Gospodin kakav je bio, rekao je: naravno, doći ću.
kad da dođem, ja kažem u nedelju tog i tog datuma, u koliko sati, u 8 ujutru, on prihvati. I došla je ta nedelja u 8 ujutru, bio je 29. maj i počinju vesti, spiker počinje da čita vesti. Mladi ljudi su bili Biljana Srbljanović, danas dramski pisac, tada 18-godišnjakinja, Miša Stiljković koji danas radi kao vrhunski novinar na jednoj televiziji našoj i još neki mladi ljudi, ali nemamo ovih apora. Već završava spiker vesti, mi treba da uđemo u studiju. U tom trenutku se otvaraju vrata od vrata koje vode na emitovanje i ulazi Momo Kapor, pomalo čupav, ali vrlo ljut, mnogo ljut. Ja mu prilazim i gledam ga i razmišljam šta sad ja mogu to da izgubim. Mogu da ga izgrdim i to ću i da uradim. I kažem mu, dobar dan, ja sam ta i ta. Zašto vi kasnite na moju emisiju? Pa rano je, pa... Ja kažem, gospodine Kapor, umjesto da mi donesete poklon za rođendan, vi ste zakasnili na moju emisiju. Istog časa on se nasmejao i mi smo napravili jednu od najljepših emisija koje sam ja mogla da zamislim. I onda bi rekao, da li biste vi došli sutradan u Šumatovac da vam ja donesem grafiku? Ja sam rekla, kako da ne, doći ću. I sutradan sam virila kroz rešetke na radiju, nisam smjela da izađem u Šumatovac jer sam mislila da se Momo Kapor šalio sa mnom. Nije se šalio. Poklonio mi je Tina Ujevića, pa sljedeće godine Miko Antića i ne samo to, napravio ilustracije divne za moju prvu knjigu Džepno pile i naslovnu stranu u nekoj usamljenoj devojčici. To je ona što živi na dah. Da ja pišem za one malobrojne, za one koji su više iznutra, koji su više u sebi, koji rone na dah, pa to što urone u sebi iznesu na površinu, pa budu malo na površini, pa se vrate u sebe. Čini mi se ponekad da pišem za neke male marsovce koji stoje svako za sebe na vrhu zemljene kugle. Sjetit ćete se one ilustracije, one divne ilustracije iz Malog princa. Samo kod mene ima takvih više. Verovatno pišem za slične sebi.